Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i u još jedan novi video. Ako vam se čini da sam ispijena, jesam, ne pitajte me zašto, pričat ćemo jednom i o tome. Spremila sam se da vam snimam potrošene proizvode. Znači, ovaj tip videa baš dugo nisam snimala. Ne sećam se kada sam poslednji put to snimala. Otuda, puna kesa. Bukvalno puna krcata kesa svega i svačega. Jao, samo da mi ne pati. Nećemo da pasti. Prva stvar koju želim da vam pokažem jeste Kirke. Omiljeni nad omiljenim parfemima. Nemam ga više, tako da uskoro će biti vreme za novi. Evo ga. Znači, ovo je najdivniji parfem koji sam ja imala u svom životu. Zato ga moram kupiti ponovo. Znači, ja ne znam da li može ovaj parfem nekome da se ne sviđa. Meni to nije jasno, ali dobro. Moja kuma ga nešto ne voli. Ali nikad se ne zna. Šta znam? Ja obožavala, bukvalno. Sljedeća stvar koju vam pokazujem jeste ovaj Hydro Stay puder od Trendy Tapa. Za njega sam snimala video, ostavit ću vam dole link. Super je puder, međutim nijansa mi se nije nešto iskreno sviđala, zato što ja ne razumem samo ove ljude koji rasturaju zgradu, bukvalno. Znači, bukvalno rasturaju zgradu svaki dan i lupaju. Nijansa mi ovog pudera nije odgovarala, tako da tu smo se malo posvađali. Sljedeća stvar koju sam ja potrošila jeste Lisap Milano Kerasil Complex. Ovo je prskalica za zaštitu od toplote. Znači, bukvalno ne znam, godinu dana mislim da mi traje ovo. Imam dosta tako proizvoda koji mi baš dugo traju, tako da ako vidite neke proizvode koji su od prošle godine, znači da su mi jako dugo trajali. Imam ovdje ovaj od prošle godine za sunčanje, Nude & Rude. Ovo je najbolja stvar za sunčanje koju sam ja ikada koristila. Znači, ne znam da li ste gledali slike, onaj ko me prati na Instagramu je verovatno gledao. Bila sam precrna celo leto, tako da ako vas zanima od čega, to je od ovog cimet ulja. Tako da kupila sam dva komada, imam dva nova, neotvorena, čekaju strpljivo svoje vreme. E sad, maske. Gomila nekih maski. Imam i tamo na prozoru što sam jutros stavila. Ovo je konkretno brand Mediheal. Super su ove maske. Tako da jako sam voljela da ih koristim. Kupovala sam ih na sajtu Leko. Balea sapun. Ovo je baš veliki sapun i bio je baš nešto ultra jeftin. Miris onako, ništa sad nešto, dva upadanja u nesvest, ali dobar je bio sapun. Ovaj dezodorant sam kupila slučajno. Mislim da je to bio kraj septembra prošle godine. Bila sam na snimanju nekom spota i zaboravila sam da ponesem dezodorant i prešla sam u ulicu da kupim dezodorant i nije bio nijedan kao, da kažem, neki normalan, sem ovog, ali miris mi je bio malo jači za moj ukus konkretno. Omiljena pena, Sunkist, godinama koristim ove pene, stvarno su odlične. Samo da vam kažem, ovaj suvi šampon, znači, zapamtite samo, znači, tako ima neki neprijatan miris, znači, da vam se smuči život, bukvalno, jedva sam ga potrošila. Naravno, maske, Frudija, obožavam ovaj brand. Šta imamo ovdje? Frudija. Dakle, imamo za kontrolu sebuma, za učvršćivanje kože, za hidrataciju. Ovo su ove Mediheal koje sam vam već pokazala, koje su također odlične. Ovo je također Mediheal i ovo je za blistavi ten. Brightening od Frudije, znači maske, ludilo. Evo, ovdje se vidi koliko ja trošim inače ovih maski. Ovo što je mokro, to je iz surovišak seruma iz maski, tako da to se desilo.
E, ovde sam sačuvala samo ovaj papirić da bi vam pokazala. Ovo su takođe od Frudije, od brenda Frudija, čarape za peeling stopala. Ovaj proizvod je odličan. Znači, bukvalno ja sam navukla neko vreme sve moje drugarice da koriste ovo. Često bude na popustu, tako da bacite pogled na lep sajt. Ja stavljam jednom u par meseci. Ne stavljam toliko često, ali su stvarno odlične. Ne znam zašto sam bacila ove trepavice. Baš su ogromne, ali možda bih mogla da ih ostavim. Imam par devojaka koje obožavaju ogromne trepavice. Velnea 50 faktor. Nisam ga potpuno potrošila, ali istekao mu je rok. Pa lepo miriše. Ja mislim da mu istekao rok. Jeste, ali prelepo miriše i dalje. E, ovde sam imala ove neke ultra tanke dnevne uloške. Bili su skroz okej. U početku mi se miris uopšte nije sviđao, ali kasnije, naravno, da sam to istrošila. Imamo soft cotton balea. Ovaj suvi šampon je odličan. Još jedna pena. Ovo nisam istrošila, ali mislim da mu je istekao rok. Jeste. Nisam potrošila ovaj od 40 faktor. 20 jesam. Tako da ću ga zato baciti. Ali proizvod uopšte nije loš. Međutim, ja sam se zeznula. Nenad nije koristio. Koristila sam samo ja, meni je mnogo 40 faktor. Tako da nisam zato istrošila. Imamo ovde ovaj Sunkist mist za lice. Istekao mu je nažalost rok, a nisam stigla da ga upotrebim jer sam prošle godine, bukvalno cijele godine, bila precrna. Od početka godine, eto, nešto nisam stigla i istekao mu je rok, do pola sam ga istrošila. Imam ovde kremu za ruke, Phytogal, meni ova krema ništa specijalno, iskreno. Hugo Boss Alive, ovo je za telo. Ovo je dobro. Ju, što lepo miriše. Ne znam zašto sam odvojila ovo za bacanje. Nemam pojma, znam da sam kupila poslednji put u setu. Ljudi, ova krema, znači vi ne shvatate, Age Perfect Mesmeri. Ja sam toliko voljela ovu kremu. Ova krema ima u sebi dve vrste ili tri vrste onih mrvica. Jedna je vitamin E, druga je Q10. Znači, ova krema, Superstar 2. Ludilo. Bukvalno, ja sam ih koristila za šminkanje žena. To jest, kada šminkam žene, za njih sam koristila. Pena, koji je takođe istekao rok. Koristila sam je, ali eto, nisam stigla da je istrošim lepo. Niacinamid Night Repair. Ovo sam mnogo brzo potrošila, a nisam nešto videla neke efekte, tako da ne znam šta se desilo. Fit Me, nijansa 0.4. Ju, nije Fit Me, izvijam se. Evelyn, ovaj selfie puder. Ovaj puder je odličan. Ja ne znam zašto niko ne priča o ovom puderu. Ovaj puder košta 520 dinara. Znači, ljudi, vi ne shvatate kakav je ovo puder. Znači, ja sam ga bukvalno popila. Ovo je kao foundation and concealer, dakle i puder i korektor. Veganski je, odličan je bukvalno. Tako da, u DM-u ga ima. E, ovo nema kod nas i mnogo mi je žal zbog toga. Ovo je primer za lice koji matira, mati poreless, ali nije silikonski. Znači, ljudi, vi ne shvatate kakav je ovo proizvod. Dobro sam se podsjetila, da kažem Nenadu kad bude dolazio da mi donese još jedan. Ovo je za normalnu do masne kože, ali nije silikonski, što je odlično. Tako da ovaj proizvod, ako idete negdje u inostranstvo, obavezno kupite ako imate mešovitu ka masnoj koži. Best Skin
Ever Glow, ovaj puder je brutalan. Ovo je nijansa 2N, predivna je nijansa. Ne znam da li ima nešto malo unutra da bi vam pokazala. Znači, ovaj puder je odličan. Ja sam volala i za klijente da ga koristim. To jest najviše sam ga za klijente i koristila. Znači, vidite ovo. Nema veze ako imate masniju kožu, lepo setujete. Ja telefon ne znam. Kad krenem da snimam video, telefon počne da mi zvoni. Znači, to je nepisano pravilo. Krenula sam da vam pokazujem puder, evo ga. Znači, toliko je predivan. Nema veze, iako vam je koža masnija, lako se setuje, ne prosijava se mnogo, ja volim da ga nosim. Pogotovo uveče kad izlazim, zato što mi lice izgleda prelepo, prosija taman onoliko koliko treba i to bude fenomenalno. Tako da, sve preporuke za ovaj Sephora puder. Imamo ovde jednu 37-icu Golden Rose Long Stay. Ovo je brutalno. I imamo ovde Just Touch Concealer. Ovo je najbolji korektor od Golden Rose koji je ikada napravljen u univerzumu. I imamo ovaj puder koji mi stoji u kesi verovatno već 100 godina. I to je Luminous i Smooth SPF 18 Normal to Dry. Meni je ovaj puder odličan. I sad poslednji put kad mi je Nea dolazio, zaboravila sam da mu kažem da mi kupi, ali morat ću pod hitno. Imam ovde Sofia Beauty ili Beauty Sofia Eye Cream. Znači, ispala mi je 100 puta što se vidi. Ovo je okoloočna krema protiv podočnjaka sa peptidima koja je fenomenalna. Znači, ja je nemam više i tačno vidim razliku i vidim da imam naduvene podočnjake i to me iritira. Tako da ću morati pod hitno da je uzmem. Pečevi od Balea. Ovo sam uzela u Nemačkoj još prošle godine kad sam bila. Sreća pa mi nije trebalo tako često. Kada izađe bubuljica, mali flasterčić, zalepite i stvarno je fenomenalno. I imam jednu kremicu, a to je Frudia. Vidi se koliko volim Frudia brand. Ovo je konkretno Shea Butter krema. Fenomenalno. Inače, volim te kremice. Jako je lepo pakovanje, može da stane u torbu. I to je to. Mislim da sam vam sve ispričala. Kesa je prazna, tako da, eto. Nadam se da ste uživali u videu. Pišite mi u komentarima da li ste koristili nešto od ovih proizvoda i kakvi su vaši utisci. I vidimo se u narednom videu. Ćao!